koje su izmene za upis u katastar nepokretnosti? Da li je angažovanje advokata obavezno? Šta se dešava sa predmetima građana koji su pre izmena predali dokumenta Republičkom geodetskom zavodu? Moj gost, Darko Vučetić, pomoćnik direktora sektora za razvoj i inovacije. Dobro jutro i hvala vam što ste moj gost. Na početku volio bih samo da razjasnimo. Rekli ste mi da su se pojavile neke dezinformacije u javnosti, ali nisam shvatila o čemu se radi. Pa samo da čujemo to. Da, zamolio sam vas za dodatno vreme čisto. Znači, pojavile su se informacije, dezinformacije, zamene teza koje su zbunile građane. I građani sada zovu infocentar Republičkog geodetskog zavoda ne bili razjasnili to. Evo ja na početku da iskoristim priliku. Da, izvolite, objasnite. I da vam, mislim, te dezinformacije su u stvari reakcija, ništa se nije menjalo. U samom postupku upisa trenutnog u katastar nepokretnosti ništa se promenilo nije. Ono što se promenilo, a to je unapređenje i konačna demontaža tog starog koruptivnog modela. I ova reakcija tih nekih interesnih grupa i zamena teze je u stvari reakcija protiv da bi se zadržala ta korupcija i taj koruptivni model. Da razjasnimo samo građanima o čemu se zapravo radi. Radi se o tome da je promenjen, znači, trenutni sistem preko javnih beležnika, kada kupujete, prodajete, bilo šta što radite danas, ništa se ne menja, ostaje isto. Ono što se menja, to se odnosi na one papire, kada imate papire i isprave koje su nastale pre juna 2018. godine, znači koje su stari 10, 20 i 40 godina i koje ste do sada izlazili iz fioka i predali katastru, to više ne radite u katastru, nego predajete to profesionalnom korisniku koji te papire analizira. Advokatu, profesionalnom korisniku, advokatu ili geodetskoj organizaciji koji te papire analizira, priprema i utvrđuje neko činjenično stanje i kada je sve u redu i otklonjene svi nedostaci, šalje u katastar na izvestan upis. Ili ukoliko nije u redu, onda posavetuje građana i pomaže mu da te nedostatke otklone i kad se otklone ili da mu pokaže pravi put, a onda kad je sve u redu i kada se sve steknu uslovi, pošalje katastru na upis. Šta se dešavalo do sada? Do sada građani, na primjer, izvadi iz fioke predmet koji je pre 40 godina, odnosno oni papiri. Misleći, kao i svi mi što mislimo, sve je čisto i sve imam od papira. To preda katastru. To je vrlo jedna specifična analiza koja traje nedeljama i mesecima i ukoliko ima prethodni zahtev ili nešto se dešava, onda građanin čeka i po pola godine i godinu dana. To je ono na što se građani žale kada misle na katastar. Međutim, istina je totalno nešto drugo. I onda na kraju kada se to sve analizira, građanin odbija se jer nema sve neophodne elemente za upis. On je onda zbunjen jer ne zna šta treba više da radi, a onda mu dolazi neki dobronamerni, navodno, prijatelj koji mu kaže, e, ja imam to, oni traže da se nešto podmaže, pa traže ovo korupciju i tako dalje. I on ulazi u neku priču koja traje godinama, mesecima, troši ogromnu veliku svotu novca i ne rešava problem. Znači, ovako je ubrzan postupak, time što ste uveli dodatnu kontrolu, kontrolu tog advokata i tako je, profesionalca, kao kada registrujete auto, tako nešto, vi slikate limariju i tako dalje, pa šaljete MUP-u, već odnosite kod profesionalca, profesionalac to pregleda, vi popijete kafu i za 15 minuta dobijete nalepnicu. To je upravo urađeno sa starim predmetima. Jer svi ovi problemi koji su, kada kažu problem je katastar, oni uvek misle na te stare isprave i stare žute papire, da tako kažemo, i ono faliti jedan papir i tako dalje, neki element koji nije za upis i onda ga mi odbijemo i on je zbunjen. Verujte mi da je 6 puta povećan broj poziva građana ka Republičkom geodetskom zavodu u odnosu na 2020. godinu do danas. 6 puta. To znači da traže savete, konsultacije, jer ne znaju koji im je put. A nama je zakonom zabranjeno da dajemo savete i instrukcije zato što zbog nepristrasnosti i nezavisnosti postupka. Znate ko po zakonu to radi? Advokat. Tako da ovo nije ništa. Ništa mi nismo menjali, niti smo bilo šta uveli novo. Ovo je samo po svim zakonima ove zemlje jedan profesionalizam i jedna digitalizacija
digitalizacija svih usluga katastra, a za zadovoljstvo građana. Da, ali kada tako objasnite, to zaista izvuči smisleno. Bilo je dosta nepoznanica, pa su toga, verujem, ljudi tako reagovali. I znate, kad neko zameni tezu i kaže do sad niste ništa plaćali kad podnosite u katastar, bilo je 0 dinara, a sada ćete da plaćate, ima neka cifra od 24.750. Zamislite koja je to zamena teza, ne bi li samo građanima neki probudio neki revolt. A to nije istina, znate. I danas, kao i uvek, podnošenje zahteva u katastar je besplatna preko digitalnih šaltera. Ti digitalni šalteri su besplatni ne samo za advokate, nego su besplatni i za javne beležnike, i za izvršitelje, za sve u stvari. Ono što vi danas plaćate, plaćate rešenje problema. Znači, kad se postavi, kako da vam kažem, je li cilj da se podnese zahtev ili da se reši problem građanima? Ako je da se reši problem građanima, onda ono što vas je sprečavalo 40 godina da upišete u katastar vašu nekretninu i da budete sigurni i da imate kapital, jer ovo neupisano je mrtav kapital, onda se obraćate profesionalcu koji to sve proverava, otklanja i šalje nama, i onda imate jasno da će to da se završi. Kako da vam kažem, i ta cifra od 24.750 dinara, to je cifra advokatske komore za sav onaj posao. Da, to je 200 evra. Da, za sav onaj posao koji je. Međutim, ukoliko to zavisi, prvo to je tržište. Imate 4.000 trenutno advokata koje imaju. To je tržište i ukoliko imate, i zavisi od kompleksnosti predmeta. Ako je sve čisto i ako imate sve, onda je to vrlo mala suma koju će da vam naplati advokat za njegove usluge. Ali ukoliko je nešto toliko kompleksno da mu treba mjesec dana da bi otklonio sve nedostatke, onda je to vrlo mala cifra. Jasno. Gospodin Vučetiću, hvala vam što ste bili moji gosti. Za kraj samo treba da pročitam nešto što je jako bitno. Ljudima će također značiti. Republički geodetski zavod će odgovarati na sva pitanja i nedoumice građana pristigle putem broja telefona infocentra 0700 500 500, info.centar@rgz.gov.rs/spisak advokata i geodetskih organizacija dostupni su građanima na sajtu RGZ pozivom infocentra ili na istaknutom spisku na ulazima službi za katastar, ali verujem da je građanima sad situacija dosta jasnija nakon vašeg gostovanja. Pa ja vam zahvaljujem na pozivu, zato što je jako bitno da građanima to raščistimo i da znaju da je ovo deo rešenja konačna tačka na korupciju i na stari taj koruptivni model, i zato smo i zahvalni vama, ali i pozivamo ljude da se informišu zaista, jer je ovo dobra stvar i za njihovo dobro. Hvala vam još jednom. Hvala vama na pozivu.